Hvala puno, poštovani narodni poslanici, poštovani građani Srbije. Iskoristiću priliku da narodnog poslanika naučim nešto što očigledno ne zna. A to je da kada se poverljivost i kada se posmatraju podaci ili dokumenti koji su poverljivi, znate, imate četiri nivoa poverljivosti u strukturi državne uprave. Prvi nivo je interno, drugi poverljivo, treći strogo poverljivo, a četvrti državna tajna. I vi sve vreme, iz neznanja očigledno, ili zle namere, pričate o državnoj tajni, a recite mi gde ste videli vi državnu tajnu bilo kom od ovih dokumenta? Ne, pa niste. Niste ni pročitali. Neko vam je napisao. Ali aj sad, pošto vam je neko napisao, nije ni važno. Dakle, radi se o strogo poverljivom dokumentu. S druge strane, kažete netransparentno i ne zna se na što smo potrošili te novce. Pa zna se. To zna i Fiskalni savet. I to je rekao na odboru u petak, na odboru za privredu i finansije. Dakle, novac s jedne strane, ti veliki novci, gde ne znate gde je šta otišlo, otišlo je na uvoz gasa. Da bi naše domaćinstva, da bi naši građani imali i zagrejanje, da bi im stanovi bili topli, baš kao što smo i obećali. Da bi naša preduzeća imala čime da svoje pogone greju i na osnovu čega da rade. Kako bi pak sačuvali radna mesta? To je odgovorna politika. Da li ste vi možda u pravljenju budžeta za 2022. godinu, negde u novembru 2021. godine, mogli da znate da će biti konflikta u Ukrajini, pa da će biti energetske krize, pa da će cene energenata otići u nebesa? Pa nismo mogli da znamo, ni vi ni mi. Ali kao odgovorna vlada, odmah smo reagovali kako je kriza krenula i predsednik je takođe rekao nema predaje, izborit ćemo se i sa ovom krizom kao i sa svakom drugom. Tako što smo obezbedili i dovoljne količine gasa i otvorili novo skladište u Mađarskoj i obezbedili dovoljne količine uglja za naš EPS i obezbedili dovoljne količine struje, tako da mi nismo imali nestašice struje kao što je bilo u nekim drugim zemljama, mi nismo imali nestašice gasa kao što je bilo u nekim drugim zemljama, zato smo se pokazali kao odgovorna vlast i zato je naša privreda postala otpornija nego mnoge veće privrede. Nema tog izazova, nema te krize sa kojom se uspešno nismo izborili. Dakle, nema tu ništa netransparentno. Jasno se i u bilansima i EPS-a i Srbija gasa vidi koliko su novca dobili i od države Srbije, na šta je taj novac utrošen i to su upravo te cifre o kojima govorite. Za državnu tajnu, što nije državna tajna, nego strogo poverljivo, sami ste pak i rekli gde se novac utrošio. Imate robne rezerve, kada je nabavka pšenice u pitanju, imate takođe i upravo za energente, kada je nabavka dizela i goriva u pitanju. Pa to radi odgovorna država. Dakle, imajući u vidu krizu, a setite se kako je bilo prošle godine, konflikt u Ukrajini, nemate nikakav način da iskontrolišete transport, ni gasa, ni goriva, ni bilo čega. Pa šta smo trebali? Da ne nabavimo gorivo, da ne napunimo naša skladišta. Mi smo ih napunili odgovorno. Tu je novac otišao. Napunili smo skladišta goriva i dizela i benzina. I takođe kupili smo neophodnu količinu hrane, svake moguće hrane koja tada nije bila u Srbiji, pošto smo, ako se sećate, da bi sačuvali životni standard građana Srbije, imali kontrolu cena osnovnih životnih namirnica. Ako malo razmislite, kontrola cena naravno može da izazove nestašice. Mi smo hteli da kontrolišemo cene, da time doprinesemo da se životni standard građana Srbije očuva, a sa druge strane, ukoliko se desi mogućnost nestašica, da mogu robne rezerve brzo da reaguju. Pa to radi odgovorna država. To radi odgovorna vlada. Donosimo hrabre odluke, dobili smo poverenje naroda i od 2020. godine, od kada je krenula korona, podsjetit ću vas sve ovde, Srbija je bila prva zemlja u kontinentalnoj Evropi koja imala sve četiri vakcine i naši su građani imali sve četiri vakcine protiv korone na raspolaganju. Tri nove COVID bolnice smo izgradili u periodu od 6 meseci. Sve respiratore, sve potrebne lekove smo nabavili. Pa to rade odgovorne države. Tako se razlikujemo u odnosu na one koji vas finansiraju, koji vas trenutno okupljaju. Kada je od 2008. do 2012. godine pola miliona ljudi ostalo bez posla,
a nije bilo neke velike krize. Neka kriza je bila 2008. A gde je kriza bila 2010. 11. i 12. Dakle, da bi građani Srbije znali, i potvrđujem još jedanput, vodimo odgovorno računa o svakom dinaru. Nekoliko puta sam ovo čuo, odgovorili smo nekoliko puta i na Odboru za privredu i finansije na ovo. Naravno, oni neka vode svoju priču bez znanja i šta je interno i šta je poverljivo i šta je strogo poverljivo i šta je državna tajna, a šta njih briga, šta je istina. Na kraju krajeva bitno je da dobro zvuči, ili vidite, idu nam izbori. S druge strane, hoću da iskoristim prethodnog govornika ili nekog od prethodnih govornika koji je pomenuo temu akciza. Hoću da građani Srbije znaju da nama su akcize veoma važan izvor finansiranja. Rekao sam to i juče i govorio sam o tome, dakle, naši prihodi u budžet su prihodi od PDV-a, poreza na dodatu vrednost i akcize, zato što gledamo da oporezujemo potrošnju, a ne rezultate rada, jer nam je porez na dobit preduzeća i porez na dohodak građana niži nego u većini zemalja u svetu. Ali pogledajte kako smo odgovorno implementirali akciznu politiku. Od 2021. godine, i precizno ću vam pročitati svaki datum, država Srbija se odrekla preko 100 milijardi dinara akciza, samo da bi obezbedila da cene u Srbiji ne divljaju i ne rastu koliko su rasle u nekim drugim zemljama. I tu govorim o izgubljenom novcu kada su akcize u pitanju, i na gorivo i na neke druge akcizne proizvode. Dakle, da budem precizan, poslednje usklađivanje dinarskih iznosa akciza sa rastom cena na malo, dakle usklađivanje i sa inflacijom, znate kada je izvršeno? 15. februara 2001. godine. Dakle, zakonsku obavezu koju smo imali da usklađujemo akcize, da podižemo shodno stope inflacije, mi nismo od 2021. godine. Zašto? Pa upravo da bi sačuvali životni standard građana Srbije i da cene ne bi rasle koliko su rasle u nekim drugim zemljama. Onda smo poslednje usklađivanje akciza na cigarete izvršili u julu 2021. godine, pazite, pre više od dve godine. Umanjenje akciza na derivate nafte su vršena od 11. marta 2002. pa do 30. aprila 2023. godine. Kao što znate, umanjivali smo akcize na derivate 5%, 10%, 20%. Kada sve to saberete, dakle sve kada saberete, poslednje tri godine država je izgubila 1,3% BDP-a. 1,3% BDP-a, 100,5 milijardi dinara. I onda kada imate malo povećanje akcize od 8%, malo, zato što na nivou do kraja godine to je 4 milijarde evra. Pa uporedite 4 milijarde dinara sa iznosom akciza u protekle 2,5 godine koji nije naplaćivan, a koji je preko 100 milijardi dinara. Dakle, to je odgovorna politika. Pre nego što ne razmišljajući uđete u cifre, pre nego što na bilo koji drugi način krenete da interpretirate neke brojke iz budžeta, morate da razmislite šta je iza toga, morate da razumete suštinu. Tako se vode odgovorne javne finansije. I poslednja informacija, hoću da razjasnim, što se akciza na gorivo tiče, kada su naši poljoprivrednici u pitanju, u budžetu za narednu godinu imate 14 milijardi dinara dodatno na osnovni budžet Ministarstva poljoprivrede, koji je upravo usmeren ka refakciji akciza na gorivo koji nabavljaju naši poljoprivrednici. I da ne govorim o tome da su za poljoprivrednike i dalje cena dizela 170 dinara po litru. Dakle, vodimo računa o svemu. Vrlo pažljivo vodimo ekonomsku politiku. Nema ništa slučajno. To su delovi jedne slagalice koji se slažu jedan uz drugu i koji čine Srbiju tako uspešnom ekonomijom kao što danas jeste. Hvala puno. Povreda Poslovnika. Kratko. Član 108. U radu na sednici Narodne skupštine stara se predsednik Narodne skupštine. U ovom trenutku, predsedniče, niste se starali o redu. Da ste pažljivo slušali, mogli ste da primetite sledeću stvar. Da se član izvršnog tela, u ovom slučaju vlade, obraća nedostojanstveno prema poslanicima. Dužni ste da štitite integritet skupštine i integritet svakog poslanika ponosob. Dakle,
Profesorica Biljana Đorđević je doktor političkih nauka i profesor je na Fakultetu političkih nauka. Siniša Mali, kao član Republičke vlade i kao neko ko je plagirao svoj doktorat, obraćaju se rečenicom da će sada da je nauči ono što ne zna. Nije on ovde došao da nas uči ono što ne znamo, nego da argumentuje budžet i da se trudi da kaže što više argumenata koji su uverljivi i koji su u prilog budžeta i obrnuto da osvori, ali činjenično i egzaktno, ako ono što mi kao poslanici netačno izgovaramo. Ali nije on ovde da nas uči. Ja vas molim, ovo nije prvi put i nije prvi put od strane Siniše Malog da se na jedan vrlo ružan način, ni podaštavajući, podcenjivački i uvredljiv način ophodi prema narodnim poslanicima. Vi ste tu da štitite integritet Skupštine i svakog poslanika ponosom. Hvala. Kao što je prvi put ni da koristite poslovnik da se vi obračunavate dalje, što je čista zloupotreba i zato primenjujemo član 103. Šta je ovo sada po amandmanu? Jeste vi po amandmanu? Dobro. A vi? Samo polako. Znači, vi hoćete repliku, a vi hoćete po amandmanu. E pa ne, ne, stanite. Znači, nije vaš amandman. Drugi je... Polako, drugi je podnosilac amandmana. Vaš je bio pre. Znači, vi ako hoćete da diskutujete sad po ovom, možete od vremena svoje grupe. Ako hoćete tako. Možete. Daću i vama. Slušam. Dakle, ja... Slušamo svi. Kao što svi dobro znate... Nisam stručnjak za finansije, ali jesam hemičar i kao hemičar znam da egzaktno razmišljam. Dakle, ministar, odnosno potpredsjednik vlade, rekao da je poslednji put akciza na gorivo menjana daleke 2001. godine. Ali ja sam iznao podatak i poređenje u odnosu na prošlu 2023. godinu, kada je suma iznosila 169 milijardi, a sada je 25,15% veća akciza na gorivo u ovoj 2024. godini. Dakle, to su cifre koje su jasne i koje su egzaktne. A to nije 2001. godina, dakle, to je samo razlika između 2023. i 2024. godine. I takođe, potpredsednik vlade, gospodin Siniša Mali, nije pokušao da odgovori zašto imamo najskuplje gorivo, uprkos tome što mi danas u Srbiji imamo preko 20 aktivnih naftnih i naftnogasnih bušotina i uprkos tome što ruski partner koristi 40% naše nafte za preradu nafte u rafinerije nafte Pančevo. Dakle, 40% je domaća nafta. Ako imamo taj podatak, da imamo 40% domaću naftu, mi smo zapravo u situaciji da imamo mnogo jeftiniju naftu nego druge zemlje koje svoje domaće ležišta zapravo uopšte i nemaju. Zahvaljujem se. Dobro. Gospodine Orliću, ja reklamiram član 163. Ja vas molim, imamo jedan potpuno nelogičnost. Molim vas. 163 kaže, nadležni odbori će nepotpune amandmane u uvredljivom sadržinom odbaciti, o čemu će Narodnoj skupštini podneti izveštaj, odbačeni neblagovremeni amandmani neće biti na raspravi, tako da mi ne znamo koji su amandmani odbačeni ili ne. U toku je sednica odbora za ustavna pitanja. Znači, ja sad ne znam kako je moguće da smo počeli sednicu, da pričamo o amandmanima, a da ne znamo koji amandmani su prihvaćeni, koji nisu. To je vrlo bitna činjenica. I ne znamo da li su uopšte neki odbačeni ili su odbijeni. Znači, to su vrlo važne stvari da bi mi znali danas ovde u plenumu na koji načinom da pričamo i da se obraćamo narodnim poslanicima i javnosti. Znači, jedna je stvar kad se prihvati amandman, a druga je stvar kad je on odbijen. Ako se slažete, mislim da ste trebali da sačekate da dobijemo bar izveštaj nadležnog odbora za ustavna pitanja. To bilo to. Dobro. Znači, a vi zavisno od mišljenja nadležnog odbora govorite o amandmanima na jedan ili na drugi način? Ne, ne. Vi uvek govorite samo ono što vam padne na pamet. Samo što vam padne na pamet i o svojim i o tuđim amandmanima i nikakve veze to što pričate sa amandmanima nema. I nije važno šta će odbor da kaže, vi pričate šta vam padne na pamet. Evo, pogledajte šta su pričali i Milivojević i svi ostali od jutros. Kakve veze to sa amandmanima ima? Ne samo na ovoj sednici, nego bilo kad. Ajde, uozbiljite se. Ajde, uozbiljite se, ljudi. Reč ima ministarka Dubravka Đedović. Hvala. Pa evo, ja ću se osvrnuti na ovo što je prethodni poslanik komentarisao u vezi
naftne industrije Srbije i naftnih polja. Pre svega moram samo da pojasnim i ispravim da udeo domaće nafte nije 40%, nego je negde oko 20%, ne znamo dakle taj podatak o 40% i od kada on datira. Ono što moram da kažem i što pre svega građani Srbije trebaju da znaju, to je da je naftna industrija Srbije privatizovana 2008. godine za samo 400 miliona evra i to je nešto što mi danas možemo samo da žalimo. Znači, mi to da povratimo ne možemo. Ali ono što možemo da uradimo je da i što radimo aktivno ispred Vlade Republike Srbije, da imamo dobar dijalog sa naftnom industrijom Srbije i da iznalazimo rešenja u svakom momentu u interesu građana Srbije, u interesu naših preduzeća, u interesu naše privrede i da pre svega nadgledamo rad naftne industrije Srbije. A to što nismo više većinski vlasnici u toj kompaniji, to se ne može dati kao opaska nikome ko sedi u ovoj vladi i ko je sede u ovoj vladi zadnjih 10 godina. Znači, ono što je urađeno ne možemo da povratimo, ali možemo da se borimo da i dalje izvlačimo najveće moguće koristi kroz jedan strateški dijalog. I to upravo i radimo, to smo radili i prošle godine kada su cene energenata divljale na tržištu, one su se malo smirile u prvoj polovini ove godine, ali i dalje smo svedoci cena, rasta cena nafte i naftnih derivata i u Evropi i u svetu, ali i bez obzira na to održavamo i postižemo stabilnost cena kada su u pitanju i dizel i benzin. Pa tako moram da podsetim građane Srbije da u zadnjih već 3 nedelje nije došlo do povećanja cene dizela, a benzin opada konstantno, bez obzira na određeni rast nafte na svetskom tržištu. Znači, kada pričamo o dizelu, cena je ostala stabilna od 214 dinara, već 3. nedelju za redom, ja to očekujem da bude i u narednom periodu, i to je upravo ono što država uz aktivan i konstruktivan dijalog i sa NIS-om i sa naftnim kompanijama pokušava da ostvari. Pak kada je benzin u pitanju, on je opao između 6. oktobra i 20. oktobra sa 188 dinara na 182 dinara, bez obzira na to što je cena nafte na svetskom tržištu porasla sa 88 dolara za barel na 93 dolara po barelu, koliko iznosi zapravo i danas, i to je današnja kotacija. Znači, nadgledamo, učestvujemo i aktivno vodimo odgovornu politiku u smislu zaštite pre svega interesa građana i privrede, a to je da dodatnim povećanjima cene nafte i naftnih derivata ne utičemo negativno na inflatorne pritiske, a znamo da nam je u cilju i jedan od ciljeva Vlade Republike Srbije da održi inflaciju pod kontrolom i da ona pogotovo u ovom poslednjem kvartalu ove godine dođe do jednocifrene cifre. A to što nemamo više punu kontrolu i nad brojem bušotine istraživačkih polja i toliko koliko možemo da uradimo, radimo, ali ono što je privatizovano ne možemo da povratimo i to je nešto što nažalost se desilo od 2008. godine i sada nam ostaje da se sa time nosimo najbolje što možemo i to upravo i radimo. Kažem, cena benzina ide na dole, cena dizela je stabilna i nastojećemo da to tako ostane. U prethodne 2 nedelje cena je opala benzina na srpskom tržištu. Ne, nije najskuplje, evo ja ću vas podsjetiti da što se tiče upravo benzina, ona je pre svega u proseku sa cenama na evropskom tržištu, apsolutno, i što se tiče jeftinija je pre svega i od nekih cena od zemalja u regionu, kao što je Crna Gora. Naprimer, što se tiče dizela, kao što znamo, nije najjeftinija, naravno, pogotovo ako uzmemo u obzir cenu bez PDV-a i akciza. Ministar Mali je objasnio strategiju države što se tiče akciza i ono što ćemo raditi, što nam je najvažnije, je da održavamo cenu stabilnom, znači da se ona ne povećava i to nam je cilj do kraja ove godine, a naravno da ćemo to raditi u dijalogu sa naftnim kompanijama. Hvala. Hvala. Po amandmanu.
Samo kratko, molim vas. Dakle, ja sam u oblasti nafte i naftnog istraživanja od 1985. godine. Ne znam od kada ste vi ministar Kađedović, ali hoću vam kažem jednu stvar. 15% je bila količina nafte koja je korišćena iz naših bušotina u vreme kada je time gazdovala država Srbija. Onda je taj procenat povišen na 40 i pod pritiskom stručne javnosti razmišljao se o tome da ruski partner to smanji na 30%. Da li je smanjio na 30, ja još ne znam, nemam informaciju, ali za ovaj podatak koji ste vi izneli da je sada 20%, prvi put čuje. Potpredsednik vlade. Hvala puno. A zašto toliku brigu za NIS niste pokazali kad ste ga prodavali? Pa kako ga niste prodavali? 2008. godine je prodata naftna industrija Srbije. Boris Tadić, Vojislav Koštunica. Pa ko je bio nego vi? Ko je bio nego Demokratska stranka? Pa što tada niste vodili računa koliko je procenata domaća nafta, kako će to i koje implikacije imati na cenu goriva na pumpama, da li će od toga patiti ili ne građani Srbije i da li će od toga pak neki pojedinci iz vaše stranke imati koristi. Pa što tada niste razmišljali o tome? Malo pre sam ja napravio lapsus i priznajem. Rekao sam 2001. godina, mislio sam na 2021. godinu. I izvinjavam se za to. Ali ono što je veoma važno i da vi opet niste uspeli da saberete dva broja ili da uporedite dva broja. Imate u obrazloženju prihoda budžeta za narednu godinu. Prosto piše, na strani 11, akcize na derivate nafte. Rebalans 2023. 193 milijarde, budžet 2024. 211,5, indeks 9,6%. Gde ste vi našli 25,6 ili koliko već odsto, ja stvarno ne znam. I malo pre me kritikujete, kažete da se ponašam pristojno, znate, ona je ne znam kakav student, profesor, gde već, dakle ne zna šta je državna tajna ili ne znam šta je poverljivo i tako dalje. Pa šta ja sa tim da radim? Ako mi neko kaže, objasnite mi zašto je državna tajna to i to, šta sam trebao da kažem? Nemam pojma o čemu govorite, pošto državne tajne ne postoji. Nego sam ja želeo da ukažem na grešku, na neznanje, ukazao sam, nakon toga sam i objasnio o čemu se radi. I poslednje za još doktora, da znate, ako niste upoznati, sve su odluke Senata poništene. Tako da, samo budite pažljivi šta i kako govorite, ali o tom potom. Hvala lepo. Hvala puno. Nemam ja problem sa tim uvredama, kad vidite i sami, kada nema argumenata, onda lečim ja komplekse, ovakav sam, onakav sam, nisam kao oni što je na svu sreću. Da vam odgovorim na pitanje koje ste postavili. Možda sam propustio prošli put, kažem, iz nekog vašeg neznanja još jedan put, morao sam da vam objasnim osnovne razlike između interno poverljivo, strogo poverljivo i državna tajna. Dakle, ono što je išlo preko generalnog sekretarijata, to su tri najveća troška. Dakle, jedno je podrška pravoslavnoj crkvi, drugo je autoput Rača-Bjeljina u Republici Srpskoj i treće je restrukturiranje EPS-a, dakle podrška tom programu koji za nas veoma važan. Vrlo prosto, tri programa, ništa tu nije sporno, samo da ste pitali i jeste pitali, izvinjavam se što vam prošli put nisam dao odgovor, evo sad sam vam dao odgovor. Dakle, i dalje potvrđujem da vodimo računa o svakom dinaru. Za nas je Rača-Bjeljina autoput izuzetno važan, za nas je povezivanje Srbije i Republike Srpske veoma važno. Ja znam da to nije vaša politika, da ste vi potpuno protiv toga, da ste vi da Srbi budu genocidan narod, mi nismo za tu politiku. Naša politika je da gradimo autoputeve, da spajamo region, da spajamo Srbiju i Republiku Srpsku i to je novac koji smo utrošili i tako ćemo i nastaviti u budućnosti. Hvala puno.